Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Ima što i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu, samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva znajka. O, došli u humanitarnu nedelju vašeg omiljenog šoa Majke i Snajke! Naša revijalna nedelja humanosti je u toku. Ove nedelje kuvat ćemo sa nekim sjajnim, dobro poznatim licima, gdje sva prikupljena sredstva ići u naš humanitarni fond. Ono što želimo da istaknemo jeste da smo mi već uspeli da prikupimo i prosledimo po 100.000 dinara Eleni i Vanji, devojčicama kojima je zaista ta pomoć potrebna. Ovim putem pozivamo sve ljude dobre volje da se odazovu ovoj divnoj humanitarnoj akciji i da pomognu onoliko koliko su mogućnosti. Generalno, svako ko može i koji mogućnosti da tako nešto uradi, da odradi, ili da pošalje bar u SMS poruku na bilo šta, to je toliko malo za nas pojedinačno, ali kad se to uradi na nekoj široj osnovi, znači to nekoj može mnogo da znači. Tako da, trebamo svi da budemo humani. A nas sveko večeras čeka puno zabave. Ja jedva čekam. Majke i Snajke, vi ste u žiriju. Spremite se. A spremite se vi, dragi moji, jer vaš kulinarski šou Majke i Snajke upravo počinje! Naše finalistkinje večeras uživaju, degustiraju i komentarišu. Sa nama su naše Snajke finalistkinje Dragana, Aleksandra, Jelena i Jelena 2. A tu su i naše majke koje će večeras isprobavati, komentarisati i uživati sa nama. To su Gina, Biserka, Snežana i Vesna. Kao što sam rekla, naše takmičarke večeras samo uživaju. A ko su naše večerašnje kuvarice? Saznaćemo uskoro. Sa nama su večeras dve divne dame koje će kuvati za nas, a to su Milica Marković i Danijela Boračeva. Dobroveče dame. Dobroveče. Dobrodošle. Kako ste našle? Izvolite, zauzmite svoje mesto u kuhinjama, pa ćemo se upoznati malo bolje. Danijela će kuvati u kuhinji Majki, dok će Milica pokazati šta zna u kuhinji Snajki. Dame, kako ste vas dve? Odlično. Je vam lepo kod nas? Sjajno. Vidjet ćemo te kad budemo kuvale, u stvari. Vidjet ćemo kakve ste kuvarice, pre svega. Vidjet ćete i to. Dobro. Pretpostavljam da vas dve nemate tremu. Danijela, boga mi kuvanje pred kamerama. Što? Šta je to strašno? Ja koje imam svoju knjigu recepta, imam tremu. Stvarno? Dakle, ja nemam knjigu. Ali imala sam tremu od Raše, ne znam. Što? Zato što je Raša profi kuvar i to je normalno. Ali nisam ja strašan, stvarno nisam. Eto, vidjet ćemo na to. Zato što izgleda jako strogo. Raš? Ja, pa ja Milica. Meni je sveka djelovala više strogo. Eto kakva televizija prevara. Ali smo dobro onda pripale. Onda smo dobro pripale. E, pa dobro ste se onda raspodelile. Pa ja ne samo da delim, ja jesam stroga. Majke i Snajke je format koji se meni lično mnogo dopada, s obzirom da sam ja neko ko se bavi kulinarstvom na neki način i od uvek sam ga gledala sa zadovoljstvom i baš sam se pitala zašto ja nisam pozvana da učestvujem, tako da sada sam jako srećna što sam bila deo emisije. Ako ste vas bez spremne, vreme je da mi krenemo dalje. Naše divne dame su spremne, a kao što znamo, sada ćemo malo da biramo jela. Budite nežni. Da li postoji nešto što biste vas dve želele da spremate? E pa, s obzirom da je dolaze nam Nova godina, Božić, praznici, sarme. Ja bih pravila... Ne. Iznenadila sam te. Da. Ne, ja bih pravila neku
pitu koja se tako vezuje za božićnu trpezu. Dobro, jeste, lepo. A šta je ovo ispred mene ovde? Danijela Boračeva, moj manekenski kuvar. To je zbir mojih recepta. A ova dama ovde izgleda manekenski, da li si to ti? Zar me ne prepoznaš? Šalim se, da, to sam ja. Svaka čast. Za one koji ne znaju, Danijela je, pa ja ne mogu da kažem bivša, ona je za mene još uvijek manekenka. Ali ona sebe voli da nazove manekenka u penziji. Ja sam ja dobro to razumela? Jeste. To se ja šalim na svoj račun da sam manekenka u penziji, zapravo u manekenskoj penziji. Danijela, šta je ovo manekenski hlepčić? Da. Da li to znači ako mi sad jedemo ova jela koja ti preporučuješ da ćemo biti svi kao manekeni? Pa, mene je skoro pitala jedna žena, su to samo recepti za manekenke? Naravno da ne. To je knjiga u kojoj su moji recepti koji su, ajde da kažemo, manje kalorični i zdravi. Dakle, nema rafinisanih šećera, brašna, mesa, pošto ga ja ne jedem. Tako a da li se ti dalje pridržavaš ove ishrane? Da, ja tako živim već godinom. Bravo. Čim sam videla kako izgleda, odmah sam znala će tu da bude spremano nešto neobično, tipa nekih muslija, nečeg integralnog i tako. Baš me zanima ukus te zdrave hrane, pošto je ja ne preferiram. Šta ćemo mi da biramo? Mislim da treba mi da biramo. Ja sam manje iskusna domaćica, nisam još nikad napisala svoj kuvar, mislim da bar mogu ovde da bude malo u prednosti. Nisam ni ja. Eto, dobro. Ajde mi da biramo jelo. Ko će da bira? Pa, ajde sad da ja odlučim, ti se odlučio prošli put. Ajde odluči ti. Mi. Aha. Mi. Mi biramo, mislim. Može. Mi biramo. Može. Znači oni, dobro. Može. E! Raša je prošli put bira izabrao svoj tim. Izvinite, sad ja mogu moj. Može. Danijela? Izvolite. Dozvolite. Da vidimo da li će Danijela... Što su dva papira? Prem... Ovo su dva jela. Ovo je neka namešteljka. To je ne, ček, preko ček, nekih protekcij. Imamo dva recepta. Imamo pitu sa borovnicama i pitu sa bundevom. Uj. Čija je bundeva? Šta bundeva sad? Je moja. Da pogađamo, to sam htjela da kažem. Ukrala je Danijela bundevu. O, dakle, vas dve ste se podelile. Šta je meni pripalo, borovnica? Da. E, sjajno, pošto bundevu ne volim. Odlično, može. Retko sam pravila slatke pite i pite posebno, ali je za mene baš izazov. Iako pravim druga jela, pite, kažem, slabije. Ovo je slatka pita i da ne bude neka svakidašnja kao što je pita sa višnjama, jabukama. Ja sam se odlučila da to budu borovnice. E, zdrava je, a opet donekle ne kao Danijelina. E, ali je u isto vrijeme i slatka i nekako, pa i mene podsjeća na praznična jela. Pa mislim da pita s borovnicama, pogotovo s gotovim korama, nije nešto što je komplikovano. Ja ću spremati jedan recept koji je tako pogodan za novogodišnju i božićnu trpezu, a to je čuvana pita sa bundevom, samo na moj način. Dakle, na malo zdravija varijanta, ali kremastija, malo nesvakidašnja. Ne znate vi prednosti bundeva. Dakle. Da, zdrava je, to znam. Znam. Dakle, spremamo dve drugačije pite. Sjajno, imat ćemo dva ukusa, što je dobro. Jednu kiselu, kiselkastu i jednu slatkastu. Otkud ti znaš kako će pa, da bude? Pa, pretpostavljam. Ha. Vas dve ste zadovoljne. A da vidimo šta kaže naš današnji degustator. Večeras u ulozi degustatora Miloš Anđelković. Pa dobro večer. Dobrodošao Miloše. Zdravo Seko. Kako si? Odlično, kako ste vi? Zdravo Rašo. Kako ćeš kod nas? Prelepo, mogu da kažem da je odličan studiju, da je super atmosfera. Ovo što sam mogao da vidim do sada, obećava. E, drago nam je. Drago nam je da si ti tu i da si nam ulepšao ovu atmosferu. Koliko se može ulepšati pored nas tri? Pa mislim da ste vi zadužen za tu lepotu. Tu smo, Raša, ja. Hoćeš da probaš ti posle sa mnom ili ću samo ja da probam da degustiram? Kako ću to obrati me, probat ću sve. Vidiš kako mene ovde non stop, znači samo me seku, ali nema veze, ajde. Molim te, pogodi. Znaš da je ovo sve humanitarno, da novac odlazi u prave ruke. Potrudi se da pogodiš, skoncentriši se i
Čekaj nas, mislim da ću, kasnije. Mislim da ću uspeti, zato što sam probao nešto od Danijelinih recepata iz njene knjige, ja. A probao sam nešto iz Miličine kuhinje, ne tako da... Ne lažem, probao sam kako nisam. To sad Milica neće da se predstavi kao kuvanica. Da. Hoće ona da već, čika one muškarce. Ona je da... sebe već predstavila kako ona ne kuva nešto sjajno. Ne, mogu da ti kažem da ono što sam probao, dobro kuva. Vidjet ćemo sad večeras šta je spremila. Tako i treba. Tako da, vidjet ćemo večeras kako će se njih gde pokazati. Miloše, hvala ti odmori. Vidimo se kasnije. Hvala, vidimo se kasnije. Hvala, Miloše. A mi, mili moji, prelazimo na nabavku. Drage dame, za nabavku imate minut i po. Sa pijace morate uzeti sve namirnice koje vam pišu na spisku. Za svaku zaboravljenu namirnicu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Opa. Pravila su jasne, je li tako? Da. Jesu. A vaše vreme za nabavku kreće sad. Ajmo, srećno. Brzo, dame, i srećno. Ulepo iza vrata. Srećno. Uzmite sve sa spiska, pažljivo čitajte. One bi, da ne vidimo šta rade. E pa, teško. Vrata moja, otvorite se. Rašo, tebe i dalje vrata ne slušaju. Ne slušaju. Rašo. Molim. Ovde ima svašta. Jel ima? Ne pitaj. Ali to je samo kuvar za vas što dobro izgledate, jel da? Ko je nas? Ja se tu ne svrstavam. Ne, moj tako. Moj tako. Au, gledaj, vidio. Krambl. Krambl. Vidiš stvarno krambl? Jeste. Ja lupi ono stvarno. Čupavi tiramisu. Imaju još 40 sekundi. Vidi. Opa! Šta je iskusna tumačica? Za 50 sekundi gotova. Za 50 sekundi gotova. Još bravo. 30 sekundi, Milice. Bravo, dame. A mi smo uzeli da čitamo ovo šta bismo mogli da pravimo. Kad ona gotova. Milice, još 20 sekundi. E, šta ti je iskustvo, gledaj ovo. Sila. Evo me. Takmičarke, jel vidite vi kako se ide u nabavku, a? Da. Svaka čast. Opet naši gosti, brži od vas. Manje namirnica imaju. A da vidimo i koliko su bile. Uspešno. Ajde, Rašo, čitaj ti sad. Ja ajde. Se nadam, podrazumevam jednu namirnicu da je ovde, valjda... Ništa se ne podrazumeva, sa spiska sve mora. Onda mi skidajte 2 minuta. Dva, da. Dobro. Sada ćemo da proverimo. Kore za pitu. Evo ih. Tu, bravo. Borovnice. I to više komada, evo. Bravo, dobro. Cimet. Evo ga. Tu je. Mleveni orasi. Evo ih. Tu, dobro. Mleveni keks. Evo ga. Dobro. Sladoled. Koji će nam se otopiti? Nema veze, zaledit ćemo ga. Važi, evo dobro. Ga. Smeđe šećer. Evo, zdrav šećer. Bravo. Samo ti je to zdravo. I vanilo šećer. Jeste. Sve si uzela. E, bravo. Super. Onda nisam ništa omanula. Milica je uzela Danijela sve. Danijela kaže da je jedino što je zdravo u tom receptu žuti šećer. I borovnice. I borovnice. I borovnice. Dobro. A bitno je da je Milica sve uzela. Jeste. Da vidimo šta je Danijela uzela. Ajde. Heljdine kore. Heljdine, naravno. Bundeva. Bundeva ubija celulit, to je. Bravo. Kokosov šećer. Kokosov šećer, tu. Puter. Zaboravila sam ga. 2 minuta manje, dobit ćete puter, ne brinite se, sve naravno. Što se zaboravi dobiti. Bademo mleko. Tu. Jaja. Tu. Suve brusnice. Tu. I cimet, tu je, tu. Bravo. Ja mislim, Danijela, da jedna zaboravljena namirica ništa u ovom receptu ne znači. Pa ja se nadam. Da ćeš ti to završiti vrlo brzo. Nadam se. Izgubile ste 2 minuta, što je ništa, apsolutno. Jer ja znam da će pre vremena ovo jelo biti završeno. Hoće 100%. Dakle, dame, imate 58 minuta za kuvanje. Hoćeš da donesem smedereva, da ispečemo na drva, da to baš bude kako treba. Može. Ako imaš ti da nađeš... Imam, bre, imamo mi tu pozadit. Šta hoćeš? Dođi ovde, šta je? Dođi, šta je bilo? Što? Malo mi se raspalo, pa treba ću da dodam još jednu koru. Pa slobodno, dodaj u motor. Da, premurulaj. Sada će Milica da nam demonstrira kako ona pravi pitu. Ako se ne udam posle ovih pita silnih... Ne... Milice, pa ti nama reci ako hoćeš da se udam. A neću, zato ovako loše pravim. Aha. Da. E, pusti tu taktiku Rašinu za pravljanje palačinki kako on pravi namerno, loše da ne bi tražili. Aha, pa na kraju stvarno ne zna da ih pravi.
Dragi dame, vaših 58 minuta za kuvanje kreće sad! Srećno! Srećno, dame! Odakle početi? Odakle da počneš? Od početka, to je uvijek najbolje, verujem. A kako si, Milice? E, pa dobro, mogu kuće. Možeš kuće, možeš. Evo, čim spremaš, možeš. E, ovo mi je sad ovako. Sekoja, znaš ti jednu lepu anegdotu u vezi sa mnom i Milicom? To je tajna da otupim puter. Da smo zajedno probili led. Ponoviš tu rečenicu. Evo, čuš što je rekla? Ne, jasno. Probili smo led. Probili smo led. U kojem smislu? E, pa sad. E, pa sad. Bio sam joj... Ispričaj. Milica, ajde ti, Milica. Ajde ti, Milica. Bio sam joj prvi. Šta si joj ti bio? Pa prekinula si me. Prekinula si me. Raša, moramo da pazimo. Jesi ti čula isto što i ja? Kaže, bio sam joj prvi. Prekinula si me. Dobro. Prvi gost u prvoj emisiji Puls Srbije koju sam počela da vodim. A dakle, tu postoje neke protekcije. Tako se igramo. Dobro. Sad ću ja Danijela doći. Što se desilo? O, pa Milice, ti si ovo poređala lepo. Nego, odakle se Raša i ti znate? Ko će da priča, Raša? Više me, ti? Ti. Ja. Raša, znaš ti da kuvaš i da pričaš istovremeno? Pa sad ćemo da proverimo. Ajde. Ovo je pravi sad pokazatelj mojih sposobnosti danas. Dakle, sad čekaj, koncentracija. Raša je bio prvi gost u prvoj emisiji Pulsa Srbije koju sam ja počela da vodim pre par meseci na Kurir televiziji. Dobro, sjajno. Raša prvi? Da. Pa da. Gde si našla baš Raša? Kako mene nisi zvala? Rekli su neka popularna emisija na Kurir televiziji mora da se promoviše. Tako da vi se... Pa kako Raša? Što ja nisam? Nešto nisi mogla se. A, dobro. Pitam samo reku. Jel smatraš ti sebe kuvaricom? Jel znaš da kuvaš? Pa mogu da kažem da volim da kuvam, da znam određena jela da kuvam. Ne znam kako će biti s ovom pitom, malo preterujem sa ovim uljem, ja mislim. Određena jela znam da kuvam. Dobro. Ona koja praviš, praviš dobro. Tako je. Sa pitama sam malo slabija, to ćete vi proceniti, ali mislim da sam slabija sa pitama. Ali eto, pokušat ću jednu zdravu, kažu kopaonička pita, pošto ima borovnice. Znate onu stazu, malo zima je. To je pravilno. Hoćeš da donesem smederevac da ispečemo na drva, da to baš bude kako treba. Može. Ako imaš ti da nađeš... Imam, bre, imamo mi tu pozadi. Šta hoćeš? E, dobro, dobro, dobro. Hoćete te ostaviti malo na miru da pođemo do Danijele, da imamo šta Danijela radi? Ajde, ajde, ajde. Ajmo sve ko. Ajde, Danijela je, moram priznati, već profi. Danijela je snimala, slikala, jela. Ona se time bavi. Ima svoj kuvar. Kako ide, Danijela? O, lepo. Evo, lako, polako. Ovako, polako, dobro. Ovako, polako. Ali ja sam neko ko ošte ne voli da priča i da me neko zapričava dok spremam neki recept. Jel' tako? E, sad, nažalost... Evo, sada ću pokušati da... Pokušaj, malo nas istrpi. A i mi nećemo biti dosadni. Da. Kako ide desetka, kako ide tvoj posao? Šta ima novo? Desetka, na sreću, ide jako dobro. Evo sada već spreman godišnji specijal koji je presek godine za nama, sve što se dešavalo u javnom životu, na estradi, u društveno-socijalnom životu. Uvek imam tri gosta koji su na neki način vezani za tome o čemu pričamo, za temu. Da, da. Jel hoće gosti da slušaju? Pa gosti ne moraju da slušaju, moraju da odgovaraju na moja pitanja. Pa to sam, pa ja to mislim, da li oni hoće da, kako? Kako kad, ponekad slušaju. Zavisi šta pitate. Da, ponekad da se plaše mojih pitanja, imala sam i... E to, to me zanima, o tome hoću da pričam. Uopšte ti nisu naivna pitanja, ja kažem nisu naivna, ja priznajem da nisu, ali zato je emisija dobra. Kako vi kažete, to je puls naroda, pa nas zanima sve što zanima narod, je li tako? Eto ovako, dodali smo bundevu, sad ide šećer, žuti šećer, bit će naravno zdravije. E tako, dobro to. Vanil šećer, bundevu, nisam dinstao. Neko je dinsta, neko je nedinsta. Češće se pita pravi od nedinstane bundeve. Vjerovatno da to ima veze koja je vrsta bundeve, pa onda ima ta neka tvrđa, ima neka mekša. Ovo je muskatna bundeva i ona može direkt da ide u koru pa u rernu. E, sad ide onaj teži deo posla. Probati nešto što obično nismo navikli da probamo u ovakvom stanju.
To je to. Slatko je, ostavim vanilu, cimeta. Taman, koliko je potrebno. To je to. Leh, podmazat ćemo sa puterom. Ako pravite posnu verziju, možete da premažete sa margarinom. A ako ne volite margarin, naravno, obično ulje. Šta razmišljam? Teo sam da premažem koru sa puterom, pa onda da stavim keks, pa onda ovu masu sa bundevom. Svejedno će to da se sjedini, tako da možda i ovako. A, da. To je to. Tvoj maternji jezik je bugarski, je li tako? Tako je. I sa koliko godina si došla u Srbiju? Ja sam došla u Beograd 2004. godine. Nije to tako ni davno. Pa nije. Da. Pa ti odlično govoriš naš jezik. Jesi ga govorila u Bugarskoj dok si bila? Ne, nisam. Jesi imala kontakt? Ne? Ne, imala sam, lažem. Moja majka je zapravo rođena na prostorima bivše Jugoslavije, ali ona je bila beba kada su baba i deda pobegli za Sofiju. Ali ti nisi s majkom pričala na srpskom jeziku? Ne, ali moja majka je slušala Bijelo dugme, Čolu i tako dalje. Ja sam slušala muziku, tako da jezik mi nije bio skroz stran, kako bih rekao. A odakle si iz Bugarske? Iz Sofije. Dođi, šta je bilo? Malo mi se raspalo, pa treba ću da dozem još jednu koru. Samo. Slobodno, da. Dodaj umutra. Samo da tako premurula. Milica je bila jako smešna. Mislim, u jednom trenutku se nešto izgubila, nije znala šta da radi, pa non stop premešta one kore s jednog pleha u drugi, pa u tanjir. I onda nas je pitala šta sada radim. I mi smo je tu pokušale na brz način objasniti kako to da stavi i samo da ubaci u šporet. Mislim da se ona malo zbunila, u suštini tako i meni bilo, pa su mi snajke suflirale, tako smo sad i malo mi njoj pomogli. Sad mene zanima jedno pitanje. Šta je tebe dovelo u Srbiju? Moram da se vratim na to. Je li ljubav? Posao? Jeste na neki način, da, ljubav me je dovela, ljubav. Zato što moj suprug koji je isto iz Sofije, nije odavde, svi misle, ona se udala za Srbina pa je došla. Ja sam to pomislila odmah. Ne. Nego? On je Bugarin, isto iz Sofije, ali je dobio poziv da radi za jednu kompaniju ovde, aha, u Beograd. Verovatno je to neki ozbiljan posao, čim je on čovjek iz Bugarske došao u Srbiju da živi i da radi. Jeste, bio je jako ozbiljan projekat i mi smo trebali zapravo da ostanemo ovde godinu dana dok traje taj njegov projekat i da se vratimo nazad. Međutim, ja sam se zaljubila u Beograd na prvi pogled. Meni se sve ovde toliko dopalo da ja nisam želela da se vratim jednostavno. On je završio taj svoj projekat i ja sam rekla meni se sviđa da živim ovde. I ja bih nastavila ovde, tako da ja sam negde počela, ostavila sam celu svoju karijeru i život tamo i došla ovde i počela da gradim svoj život i karijeru od nule. Bože! Bravo, svaka čast. Svaka čast, i bravo. I naša ćerka se je rodila ovde u Beogradu, ona sebe deklariše kao Beograđanka. Da, rođena je tu. Da. Tako da... Koliko ona ima godina? Ona ima 16 godina. Bravo. Mi smo ovde 17. Da ne zapostavljamo Milicu, idemo da imamo što radi Milica, vidimo se Danijela. Vi ste me zaboravili, ja u pitu uzimam, nosim kući. Hvala vam. Ti si iz Beograda, je li tako? Yes. Kako je krenula tvoja karijera? Moja karijera je krenula iz ljubavi prema glumi, kao verovatno i većini mojih kolega, kao još kad sam dete bila i onda je tu došao na red, znate kako to ide, FADU, pa ne upišeš FADU, pa šta je najsličnije? Ja, televizija. Aha. A kad uđeš jednom na televiziju, ja sam ušla kao klinka, onda ne možeš bez nje. Zavoliš, da. Da. Sad sve koje ti verovatno znaš, kad si došla u naše vode, to je ljubav. Kako je to? Da, da. Da. Sada će Milica da nam demonstrira kako ona pravi pitu. Ako se ne udam posle ovih pita silnih... Ne... Milice, pa ti nama reci ako hoćeš da se udam. A neću, zato ovako loše pravim. Aha. Da. E, pusti tu taktiku Rašinu za pravljanje palačinki, kako da. On pravi namerno, loše jesam. Da ne bi tražili. Aha, pa na kraju stvarno ne zna da ih pravi. Jel da? Kad pravim pite... To mi nekako ostalo. Ne znam, uvek idem na tri kore. Dve prazne i u treću filujem. E, sad.
Ja to ne bacam ono sa strane, pa ne motim, imam ja tu neku drugu formu. Na jedno mesto, kad zagrizeš, da osjetiš bundevu. Ta-dam! Premažemo puterom. Puter pita. I? Za mene jako bitan moment. Da pospemo žutim šećerom. U rernu 180 stepeni, pola sata, 40 minuta. Vidjet ćemo. Danijela, je to tvoja pita gotova? Nije. Aha, dobro. Samo ovo to moju moram ovdje gledam. Velikih majstora. Da nije pre. Manjio sam, u redu. Jedino što ti je rerna ostavljena otvorena pa da ne ode ta, ja? Neće, neće. A šta si sad uradila, Danijela? Stavila si još jednu koru od ozgo? Jesam. Da ne izgori? Tako je. A, bravo. Dobro da nastavimo. Ovdje smo onda poređali. Borovnice. E, ima tu jedna, fali ti tu malo ako imaš. Hoće, a, ono... E, rupica tada. Da pogledam. E, tačno. To su one obsesivno-kompulsivne radnje. Da, da. I fali ti, evo tačno, ovo, ajde. E, tu. E, a, i evo i ovdje. E, da ti e, bro. Jeste i meni tu malo. I cimet, da. I cimet. I cimet. E sad, Milice, da li mogu da te zamolim da ja smotam tu pitu? I obit će mi zadovoljstvo. Molim te, pošto... Da vidiš. A ti pazi kako ja to radim, da se ne bi desilo ovaj, to što je... Meni se ne. Ne, pa gde ćeš pitu na 130? Pa nešto mi govorimo. Pa gori ti ili bila na 240, sad ćemo da je stavimo na 180. Neko me zeznuo i tu neko mi... Ti, raj, nije te niko zeznuo, što se konstruo sa snajkama, to je druga stvar. Da. Mi te dakle, zeznuo i nismo. Ne, vidi, ne znam. Sad treba da uključim svih 10 prsti u ovu akciju. E, ali malo više kao paketiće treba da ispadnu, onako, krat. Jel pravimo paketiće ili pitu? Dobro. Ovo je još bolje pitanje. Tako izvini, pa pitam samo. Ne, mislila sam kao on, baš ona mala kao komadi za jednu osobu. Ja, nisam ja strog uopšte. Dobro, to da. Kako je stavlja tamo gde već pečeno? A će sad... Pa izvadit će ono. E, sad ulje. E, sad, a kako ćeš sad ove kad budu gotove da ih izvadiš, ovo će da ostane, jel? Da, da, da. Znači, još malo to? Pečemo ove i ovo onda... još malo, ovo je gotovo skoro. Ček. To su samo dve korice, to je ništa. To su dve kore, to je ništa. Da, ovde je dve, ovde je tri. Ček, ček, sad imamo još ovde jednu, jedan trik, da ne kažem foru. E, to me zanima. Karamelizovanje, jel? Rska. Rskar. Ja, mogli smo ove savete da pokupimo i pre emisije, ali da? Šta te briga? Što pre emisije? Da pa sad je poenta. Bitno je da si naučila. I to sad ide u rernu, je li tako, Rašo? Bitan je ukus na kraju kraja. Naravno. Tako je, to uvek preovladava. Hvala na savetima. Ali da znaš da i tvoje lepo izgledaju. Hvala, hvala. Danijela, šta ti radiš? Ti čekaš? Ja čekam svoju pitu kremastu da se ispeče. O, lepo. Još malo. Koliko treba da bude vremena? Videla, pa treba da bude još nekih 20 minuta. Mislim da smo okej sa vremenom. Ali dobro. Pošto je počela da mi gori od ozgo, sam je pokrila se još jednom korom da bih izvukla. Izvukla u pravom momentu to, i da. Bravo. Bravo, bravo. Majke, ali vi to radite? Jeste čule? Čule smo. Ili papir. Dobro, to su sitnice neke koje... Ili papir ili da. Neko papir. Koru, neko papir. Da, to je parola snađi se u trenutku. Meni da. To sada palo na pamet kada sam ispred, videla da je da. Počela. Da. Imamo još 23 minuta. Vas dve ste skoro pa završile. Ova nedelja gde nema ocenjivanja, gde nije takmičarskog duha, nas izuzetno opušta posle toliko vremena provedenih ocenjivajući i kuvajući za ocenu. Zabavno je samim tim što nije ovaj, između nas nekog takmičarskog karaktera, pa onda mi možemo malo onako opuštenije sve to da gledamo i da pratimo i da komentarišemo i smejemo se i svašta nešto što inače kad je neko takmičenje ili kad je takvog tipa ne možemo. Pa moram ja da dodam nešto. Više smo se zbližile sad kako je ova revijalna nedelja nego dok je bilo takmičarskog duha. Milice, ali misliš da je gotova? Tvoja pita. Jesu, sigurno. Jeste. Jeste. Nije mi, stvarno, ništa mi nije šapnulo, stvarno. Htjela sam pomoć, ali nije htjela da mi je... Ako misliš da je gotova, izvedit ću tvoju pitu. Može. Može, hvala. Bravo.
Daniela, kako napreduje tvoje? Skoro pa gotovo. Vadiš je iz erne, jel? Da, a šta je to je dole na dnu u erni? To je puder koji želim da otopim. O, baš lepo izgleda. Puter koji topi Daniela je u erni. Evo, izvadila ga je. I sad premazuješ, jel? Da, hoću malo da premažem tu pitu, da bude da omekša ta gornja kora. Aha. Zato što to je kremasta pita. Mm-hmm. Ne treba da bude krckava tvrda, i tako, suva. Krskava, da. Da. A ti, Rašo, ne izvadi pitu kad ti ona rekla nego sad? Pa naravno, ja ipak slušam svoje prvo znanje i iskustvo. Da. E, izvoli. Sačekaj malo samo. Lepo miriše, to je nešto. Ono bi jedino spaslo ko bi sad skuvala ono slatku vodu. Šerbet. Ja, znaš kako ti je lakše? Vidi ovaj sad pokaz. Ne. Ne, samo nešto je pokazano. Ne, kažem njoj. Vidi, ovako. Ideš s visine. I, pogledaj. Ali sa prstom gore, nema tu sad. Wow. To je ako nemaš, na primer, Onu, jesno. Kao cedljkica, jel? Tako je. Mreža kroz koju. Dobro, ili imaš neku ideju za serviranje, kako će to sve da izgleda? Nisam znala da je ovoliko tanjira, tako da ću morati da ih definitivno sečem. Naravno. Inače, moj predlog domaćicama je da ja dajem savjet kao... daj, molim te. Da ovo ide kao jedno parče za jednu osobu uz kuglu sladoleda od vanile. Eto, ukus će biti sigurno dobar, samo nemojte da vam se zapeče. Ja mislim da i ovo moje neće biti loše. Da. Ovo isečemo na 4, ovo na 3 i eto, imaš 7 komada. Imamo i ovo, ali nju nećemo davati. Nju nećemo, da dajemo. Ništa nema veze. To samo za kao dekoraciju sam htela da napravim, nije bi. Malo je to vruće, ali dobro. Ja do 200 stepeni vreduje. Rašo, ti sečeš, jel? Pa mogu. Evo sad ti rasporedi. Što ne možeš? Pa ja sam isekao da njoj. Malo smo popustljivi danas zbog našeg humanitarnog karaktera. Jeste. Da bi se ja potrudila sama da uradim. Jeste. Taj moment humanitarni, uvek sam bila neko ko se odaziva na sve humanitarne akcije koje postoje, od prikupljenja sredstava za bolesnu decu pa nadalje, apsolutno sve gde mogu i šta mogu. Tako da to mi je posebno onako drag moment u svemu tome. Humanitarni karakter je posebno jednu notu dao koja je važna i kao i Daniela volim da učestvujem u takvim akcijama. Od malih nogu zapravo imam svest o tome i drago mi je što sam deo ove priče. Milice, ti su ti okej, okay, sam malo dekoriš. Veliki su. Nema manji. Slavi malo ovaj. Dekoracije i to je to. Sladoled i jajce. Pa da. Kako se zove šećer pravo? Daniela, imaš još 4 minuta. Imam, iskoristit. Mislim da je vreme da serviramo na 7 tanjira. Još malo. Nikako malo, vadite. Hoćete ja da izvadim? Vadi, dobro. Još 3,5 minuta, pogledaj sad ovo, Rašo, 3,5. 3,5? Daniela, kod nas je pravilo što se ne servira kao da se nije ni spremilo. Kao da se nije ni spremilo. A ovo se spremilo, boga mi to dobro. Evo, ova Daniela se stisla, neće da nam stavi ništa nezdravo. Dobro. Milice, je li ti vruće, Milice? Je li ti vrućina? Jeste. Jeste, ja sam mislio da ti je hladno. Malo se grejemo ovde. Meni se čini da ti je hladno, imaš još minut i po, sorry, ti si gotova. I pošto je i Daniela završila... Ajde, onda ti ovo, ja sladoled. A završila je Milica. Milice, ajde još sladoled. Na što bre sladoled? Čuvala sam ovo za... Da. E, ja ne znam, ja ovdje šta god da pripremim, Milice. Rašo, zamolit ću te da tu pitu koju si ti spremio staviš na tanjer i doneseš meni. Evo, čuješ što sam ti očekaš. Čula sam, dobro, znači, odričam se tebi. Kad god nešto spremam, to dobro se rasproda i razgrabi u roku još od odmah. Još 50 sekundi, Milice, da li si gotova? Ajde. Evo, čula vreme sam sladoled za kraj. Da bi bio Raša sprema pitu. Možeš da isečeš, Rašo, ako želiš, slobodno. A, mogu. Još 35 sekundi. Volim ovo da je u poslednji čas. Daniela je gotova, ona je svoje završila. Milica nešto tamo finišira. Da. Mislim da je to. To je to. 25 sekundi pre vremena njih dve su završile svoje jelo. A to znači
da je vreme za degustaciju. Da mi je bilo jako prijatno sa Sekom i Rašom. Kada su me pozvali da učestvujem u emisiju, malo sam imala tremu od Raše, zato što mi je nekako izgledao jako strogo, a kao on je profesionalni kuvar, verovatno ja ne radim nešto kako treba, pa će mi on zameriti. Bilo mi je zaista lepo i za razliku od Danijele, ja sam mislila da je Seka tako je više stroga, tako da sam se ja tu iznenadila pozitivno i tako pripale smo obe u timove kod onih od kojih smo očekivali da će biti blaži prema nama, a ispostavilo se su i jedan i drugi zaista saradljivi. Seka je takođe vrlo prijatna u smislu da bi pomogla. Mislila sam da je više stroga kada je pomoć u pitanju. Oduševljena sam energijom koja vlada uopšte u celoj ekipi. Jako su prijatni i dragi i Seka i Raša i bilo mi je prijatno sa njima. Oboje su zaista jako divni domaćini. Čak možda je prema meni Raša bio i više strog danas zato što mi je sugerisao šta grešim, ali u isto vreme sam naučila od njega neke zanimljive trikove kao mlada domaćica, tako da je svakako jedno veoma pozitivno iskustvo. Idemo? Ne! Videla sam te. Najvažnija stvar je da bundeva nije al dente. Prijatno. Ti misliš, ovo je pita je toliko dobra da ćemo hteti i repete. Majke, da čujem kakva je ova, kako bi to mi rekli, ludaja. Lepa, ukusna, posebno za nas koji se služimo tom zdravom hranom, tako da... Sladoled spada u zdravu hranu ili ne, Raša? Zavisi. Koji? Ako je nešto mi Raša, meni je obećao da mi napravi što nikad nije napravio. E, taj je najzdraviji što sam i obećao, nisam napravio, taj je naj... Zato je i najzdraviji, ne postoji. Da? Prijatno! Da probamo, Rašo, je li ovo prvo zdravo jelo u našem kulinarskom šovu? Pa, ako ne računaš one vitaminske supe što ti kuva malo, ajde, ne, neka bude prvo. Ne, to je za mene. Aha. Mislim da pravimo nam. Pa nije baš i ove ribe što smo spremali, odnosno probavali. Najvažnija stvar je da bundeva nije al dente. Sjajno. Hvala, Danijeli. Idemo kod... Idemo? Ne! Videla sam te. Pa šta radi? Milica menja tanjire nešto, ovaj levi, desni, levo. Šta će tri? Ovaj treći je, ako nam se dopadne, pa da... Za mog kolegu Miloša koji će kasnije da degustira. Dobro, on ne treba tu da stoji taj tanjir, ali nema veze, lep je, može da nam se priključi tako. Dobro, evo pomerit ću ga. Epa, prijatno. Ti misliš, ovo je pita je toliko dobra da ćemo hteti i repete. Ja se nadam. U što ti je lep ovaj sos preko pite. Pa, nemoj. Pa zna ona da se šali. Vruće u studiju. Ne znam da li smijem da uživam, gleda me Danijela. Grešna sam, kao jedem slatko. Ali Danijela, ovo je samo degustacija jer mi to moramo. Da. Kažite nešto. Inače, ne bismo. Lepo? Lepo. To su prišem. Prišem. Raš, ovo nisu učesnice, ovo su naši gosti. Dobro. Lepo je. Pa rekao sam je. Divno. Hvala. Početnici. Sam ti rekao očima. Dva potpuno različita ukusa. Jeste. Divno. Probali smo obe pite, vreme da čujemo šta kažu naše majke i snajke. Snajke, kako se Milica snašla? Dragana, izvoli. Milice, da li ima još negdje ove pite? Hvala ti na ovom divnom komentaru. Yeah. Napravit ćemo, ostaću večeras. Polako, ne rasti, Milice, ne rasti. Vrati se. Dobro. Idemo dalje. Što se mene tiče, čista desetka. Hvala mnogo. Milice, Jelena? Možeš odmah da se udaš. Čuli ste. Hvala. Zahvalila sam, reka, nema potrebe. Ako možeš, nema potrebe. Ali nemoj, možeš, ali nemoj. Čekaj još, pita je za deset. Hvala, hvala. Hvala. Dobro. Devojke, hvala vam mnogo. Znači, prijaju ti komentari? Pa ne mogu da kažem da ne prijaju. Kao jednoj mladoj domaćici. Kako ne? Na početku karijere. Jesam, hvala, hvala. Na početku karijere. Na početku karijere, htjedu kreći. Kuvarske karijere. Kuvarske, da. Kuvarske karijere, da. Divno, hvala, dragim. Milice, sad
možeš opušteno da počneš da deliš recept. Opravdala si? Nisam ovo očekivala, ali očigledno da da. Da, da. I nemoj da se stidiš. Dogovoreno. Dobro, da čujemo šta kažu naše majke. Snajke smo čuli. Majke, da čujem kakva je ova, kako bi to mi rekli, ludaja. Kakva je? Šta kažete? Gino? Pita je stvarno nesvakidašnja, ali je mnogo lijepa, mnogo dobra i baš mi se sviđa. Hvala. Najbitnije puno. Mnogo je zdravo. Da, da. Biserka? Pa, pored toga što je zdrava, stvarno je ukusna. Tako smo je brzo smazali. Da, da. Hvala. Snežana? Lepa, ukusna, posebno za nas koji se služimo tom zdravom hranom, tako da... Hvala, Vesna. Pita je bila super, sve smo pojeli. Baš mi je drago. To je najbolji dokaz da vam se dopale. Hvala. Da. Kako si ti zadovoljna komentarima? Ja sam prezadovoljna. Ja mislim da je zaista kompliment kada ovako vrsne kuvarice pohvali jelo, a posebno tvoje zato što je zaista spremljeno zdravo i ne svakidašnje, mi se tako ne hranimo, odmah da znaš. Dobro znam. A dopalo nam se. To je veliki kompliment. To sam zapravo htela da postignem, da ubedim ljude koji ne vole to si rekla. Zdravu hranu, da može da i bude ukusno. I otkriću ti još jednu tajnu. Prvi put u životu sam sad probala pitu od bundeve. Seko, hvala ti puno. Za mene je to najveći Eto. Kompliment. Čuli smo komentare majki i snajki i vreme je da pređemo na deo sa Milošem. Da li će pogoditi ili ne, saznaćemo veoma brzo. Mislim da je divno što pred finale imamo ovu humanitarnu akciju. Jest, jest. Sjajno, da. Ali osim toga, njih dve su vrlo dobro pripremile pitu i da. Odlično su uradile zadatak. Sjajno, sjajno, slažem se. Učili smo nešto novo. Tačno. Barem ja. I ja sam. Jedva čekam sutra. Takođe. Miloše, ispred sebe imaš jednu zdravu pitu i jednu, što bi mi mladi rekli, džanki, malo manje zdravu pitu. Jel treba da prepoznam vizualno ili kako? Da li ti to nešto govori? Pa, ako kažeš da imam zdravu pitu jedna ispred sebe, onda verujem da je to Danijelina pita, s obzirom da znamo da vole Nije da kuva teško. Zdravu hranu, a sladoled spada u zdravu hranu ili ne raša? Zavisi. Koji? Ako je zavisi, nešto mi raša, meni je obećao da mi napravi što nikad nije napravio. Da je najzdravije što sam i obećao, nisam napravio, ta je najzdravije. Zato je i najzdravije, ne postoji. Da? Ne znam da li postoji najzdravije. Dakle, ovako, Miloše. Izvoli, degustiraj, probat ćeš oba jela. Šta želiš? Ajde, mogu ja sa sladoledom prvo da... Možeš, ti degustiraj, ja ti govorim pravila. Znaš kako smo Seka i ja, izvini. Da si krenuo sa onim drugim. Seka i ja smo prvo smo uzeli bundevu, pa onda ovu. A da probamo onda prvu bundevu. Ajde, prvu bundevu. Tebi će biti lepše. Ajde. Da. Dakle, probat ćeš i jedno i drugo jelo. Reći ćeš zatim koje jelo po tebi je bolje i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo. Težak ti je zadatak. Ovo je baš ukusno. Jeste. Jako. Bundeva i... Si jeo pitu sa bundevom do sad, priznaj. Jesam. Jesi? Jesam, da, evo bundevu. Ovo su integralne kore, jel? Heljdine. Moj ti, što bi rekla. Dobro. Ovo je baš dobro. A, ovo je pita... Ali vidim sladoled, je sladoled sa baš... Sa borovnicama. Imaš tu malo sladoleda, imaš malo mlevenog keksa. Vidim da ima svega. Imaš sve. Imaš sve. Bravo, svega, voli me i keks. Fali nam samo još ženske. To je to. Ženske ima sve. Pa, ima sve. Ovo je baš ukusno. Težak ti je zadatak, a možda i nije. Pa nije, pa rekao je na početku odmah. Jel? Pa, s obzirom da ovdje ima sladoleda i da ima svega, kao što smo rekli, ja verujem da je ovo, Danijela, ovo sigurno nije tvoje. Ovo je Miličinih ruku delo. A ovo mislim da je Danijela, s obzirom da... A ko je bolje? Možeš li da nam kažeš? Aj sad. Kako je ovo nezahvalno. Neće se one ljutiti, ovo je sve humanitarno. Mora. Neće se ljutiti.
Šta ukusno je jedno bolje? I drugo, ali evo, moram da, ja verujem da se Danijela neće ljutiti, s obzirom da je ona... Hoću. Hoćeš. S obzirom da je ona iskusna kuvarica, ja bih prednost sada dao, ako sam pogodio, ne kažem da jesam, mislim da je ovo Milica, s obzirom da imamo i sladoled, da imamo i keks i razno razno. Pa ti samo hvališ ono što nije moje, sladoled. Ne samo sladoled, nego zato što ima svega. Milice, ti ja volimo da jedemo sve. Tako da, ja mislim da je ovo napravila Milica i ovo je jako ukusno. Ovo je naravno ukusno, ali da. Dakle, čim je zdravo, ja Miloše, mislim da po tebi je bolje spremljen ovaj sladoled i keks. Sladoled i keks. Ali ćemo tako da ga zovem. Dobro. Jesam pogodio Milica, Danijela. Evo sad ću da ti kažem. Ako si pogodio, osvojio si 10.000 dinara koje odlaze u naš humanitarni fond. Pogodio si! Bravo! Mi uvek volimo kada degustatori pogode, a posebno kada nagrada ide u prave ruke. Kao što sam rekla, sav novac sakupljen u toku humanitarne nedelje biće prosleđen onima kojima je pomoć zaista potrebna. Bili ste divni, hvala vam još jednom i hvala za kuvar. Bilo hvala vam. Hvala. Hvala. Hvala i divnim kuvaricama, hvala divnim domaćinima. Hvala. Ovo je bilo drugo humanitarno veče ove nedelje. Gledajte nas i sutra, jer će sa nama biti neka nova poznata lica. Prijatno, prijatno. Uživajte. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Ima što i jedan način, ako uzmeš pravi začin, piletinu slatku pijen.